Uroš Mamić, utakmica ovde protiv Žitorađe je bila prilika da i on i Željko Dimitrov i još neki naši igrači može u ovom trenutku posle tih šansi budu među kandidatima za najbolje strelce lige. Mnogo propuštenih prilika bilo, odigrao se veoma dobro, ali dobro, to će se naplatiti na nekoj sledećoj utakmici. Sledi nam teško gostovanje. Kakva je atmosfera oko Radničkog, boga mi, počeli smo strepimo za svaku utakmicu. Ne, da li ćemo je dobiti, kako ćemo igrati, već kakva će nas atmosfera tamo dočekati i kako će se suditi. Ja se nadam da to vi igrači ipak nekako odbijate od sebe. Pa da, mi gledamo da ne obraćamo pažnju mnogo na priče okolo, gledamo samo nas i trudimo se da budemo što spremni za svaku utakmicu. Imamo problema zbog tih kartona, često nam, uglavnom ne igramo uvek u najboljem sastavu, ali imamo dosta dobru ekipu i dovoljan broj igrača i svi mogu da odgovore za svoje mesto, tako da mislim da ćemo u Negotinu sasvim dobro da odigramo i mislim da trebamo da idemo na pobedu kao i svaku utakmicu i da ne trebamo da razmišljamo o sudijama i tim stvarima i tim pričama. Vaše je da igrate? Pa da. Kakva je atmosfera? Pa kao što vidite, odlična. Neki su radili oporavak, ovi drugi, kao što vidite, treniraju, tako da spremamo se za sredu, vidjet ćemo šta će biti. Priželjkujemo jedan gol od tebe, makar jedan. Svi priželjkujemo, ali nije bitno, to bitno da pobedimo, a to ko će dati gol, to je najmanji problem.